Čuli ste šta misle treneri i fudbaleri Slobode Poen Cevojna, a mi smo pitali i naše sugrađane šta očekuju od užičkog superligaša u nastavku sezone. Sutra startuje Jelen Superliga, prolećni deo sezone. Šta očekujete od fudbalskog kluba Sloboda? Očekujem da će da ostane u ligi negde po sredini tabela, eto toliko. Ništa više. Takmiče se na dva fronta i u Kupu Srbije takođe. Da li možda se izbori plasman u Evropu? Vrlo teško. Želim naravno svaki uspeh, svu sreću, da budu dobri kao što su do sada bili. Mada su imali i uspone i padove, i oscilacije ovakvih i onakvih. Sve najbolje. Nisam tu, ne pratim ih dugo, bar onako lično na stadionu. Kad zakačim, pogledam u novinama, ne sviđem ni ekranu da ih pratim. Takmiče se na dva fronta, mogu li u Evropu da se plasiraju? Pa ne znam, teško je to pitanje, velike su ambicije još za Evropu. Pre svega treba para i dobrih, jakih igrača. Znate kako to ide u fudbalu, koji je delom sport koji traži najviše novca. Sutra počinje fudbalsko prvenstvo, Sloboda je peta na tabeli, šta očekujete? Jaoj, Sloboda ko? Fudbalski klub Sloboda. Aha. Počinje sezona, šta očekujete od Slobode? Pa, lepo, uspeh Slobodin. Možemo li se plasirati u Evropu? Ja mislim da može, Užičan Superni. Mislim da može. Baš treba da može. Idete li na stadion? Idem. Idem na stadion, idem u halu, idem u teretanu, idem svuda. Pratim sve. Zahvaljujem. Prijatno. Sadašnji uspeh je vrlo veliki što se toga tiče. Ovaj grad, ako bude mogao da izdrži taj klub do kraja, ja verujem u njih. Verujem da će se plasirati u Evropu. Što bi im poželeo od svog srca. Da pobede! Može li se plasirati u Evropu? Može. Idemo li sutra u Lučane da gledamo? Da. Mislim da će pobediti. Ja radim u sportskoj dvorani, mada sport dobro ne poznaje. Mislim da će pobediti.